Gledate Tri tačke i danas, dobar dan. Moj gost je Nenad Milosavljević, Neša Galija. Grupa Galija, koja po mišljenju mnogih u svom opusu ima neke od najlepših pesama u istoriji domaće muzike, ove godine slavi 40 godina postojanja. Nešo, dobar dan. Dobar dan. Čestitke. Hvala lepo. Da si žensko, nikada ne bi rekao koliko je godina, jel da? Verovatno. Da. Neša s muzikom od najranije mladosti, mnogo mi je slatka priča da si dobio usnu harmoniku sa 4 godine. Retko kad deca tako počnu da se interesuju za muziku, obično dobiju neki mali klavir, neku gitaru ili usna harmonika. To tako egzotično zvuči. Ona te uvela u svet muzike. Pa da, to je prvi instrument koji mi kako zapao u ruke, kako se kaže. I onda obično tako to i biva. Kad imaš nešto u sebi, onda od svega što dodirneš ili nešto do čega stigneš, ti u stvari uspeš da napraviš muziku. Igru slučaje, splet okolnosti, bio to bude usna harmonika. Pa posla obična harmonika koja te nije baš nešto dugo zadržala. Nije, nije. Ali od nje se lepo naučilo zbog tih, ima pregledne te dirke i onda harmonski oblici su jako se lako uče kada je to i klavir. Tako da je to mi pomoglo u onom, da kažem, stručnim delu. A onda je došla gitara i onda je sve otišlo u... Otišlo u drugi plan. Da. Ti jesi čovek muzika, zaista, ceo život u tome. I evo sad nešto i pričam i razmišljam. Ja, eto, za Galiju znam jako, jako dugo od kad sam bila klinka. Vi ste imali uvek toliko raskošne neke melodije. Strašno ste držali do teksta, do suštine, do poezije, bukvalno. I držali ste, s druge strane, do muzike jedne kvalitetne i baš raskošne. Vremena su se jako promenila. Vi ste ostali poslednji svom stilu i ja verujem da postoji veliki deo publike koji i dalje živi taj muzički život s vama. Pa to da, to i koncerti pokazuju. S obzirom da smo vrlo koncertno aktivni i da ima dosta tih koncerta različitih tipova do duše, odnosno kako diktira vreme. Ali to je zapravo najveći pokazatelj koliko ste zapravo dobro radili i šta ste u stvari činili za svih tih 40, pa i više godine. Jer ja sam u stvari počeo u pozorištu. I onda je zapravo iz zahteva za jedno pozorišno predstavljanje napravljena grupa. I onda je to tako jednostavno nastavljen taj princip. I ne samo što je nastavljeno kao grupa, nego je i princip pisanja i estetike zapravo je bio odlučujući koji sam ponovo iz pozorišta. I onda je celu tu moju karijeru su zapravo pratile te estetske vrednosti koje su naravno morale da budu vezane i za tekstove. Žao mi je što se malo vodi računa o tome u zadnje vreme, zaista jeste sve banalizovano s godinama, ali je dobro da neki ljudi drže potpuno drugu struju, jer to jeste jako važno i to su stvari koje ostaju. I kad si već pomenuo pozorište, voljela bih da kažem da za preko 100 predstava si uradio muziku, možda je to manje poznato ovako u javnosti, ali pozorište jeste tvoja velika ljubav. Eto i ćera ode u glumice. Da, da. Pa jeste. Ja mislim da je to čak i najkompleksnija stvaralaštvo, jer tu je sublimacija nekoliko vrsta umetnosti. Tako da u stvari iz pozorišta zaista izađete kao daleko, daleko kompletna ličnost, bar kada se govori o tim interakcijama kada su ljudi u pitanju. Film je nekako malo drugačiji princip. Deo je moderne tehnologije, ali pozorište je deo, kako bih da kažem, civilizacijske tehnologije, tako nekako da ga krstim. Tako da mislim da je to jako, jako dobro što je tako. Da, eto, videli smo inserte iz nekih klipova Galijinih i na taj vizualni moment ste jako pazili. U suštini jako je reprezentativno i čvrsto sve što radite. To je mnogo dobro. Pretpostavljam da si muziku tako na jedan ozbiljen način doživeo upravo zato što si ponikao u jedno vreme koje je drugačije tretiralo muziku. A u ono vreme je tačnije. Tačno, to je bilo takvo vreme gde si i od samog starta kada si se bavio muzikom, kada si pravio prve korake, tu su postojali neki ljudi koji su te smeravali. Postojali su neki profesori, muzički urednici, ne znam. Pa počeo još čak i od osnovne škole. Sasvim je to drugačije nekako bilo. I sve to nekako vodilo u tom nekom pravcu da si morao mnogo više da se baviš tom muzikom. Ne,
izvođačkim muzičkim radovima, kako ja to često znam da kažem, nego je razlozima za sviranjima, razlozima za stvaranjem, čemu zapravo služi muzika. Uglavnom 90% ljudi razmišlja o tome da je to stvar zabave, a u stvari muziku može da se slika, možete puno toga da uradite. Kad to razumete, onda razumete i mnoge druge stvari. Kad budete uopšte u stanju da takve stvari razumete, vaš estetski nivo jednostavno ne dozvoljava da padnete ispod određenog nivoa, nego vas to prosto drži sve ostalo, vas čini nezadovoljnim, a u ovakoj konstelaciji vi zapravo opstajete baš zahvaljujući, na kraju kad to shvatiš, to mislim govorim kad prođe to neko vreme, ti onda shvatiš da zapravo opstanak zavisi upravo te estetske konstrukcije. Je li to ono što je zadržalo, održalo Galiju 40 godina? Mislim da jeste, zato što je to čak i veza sa nekom ličnom ljubavlju prema stvaralaštvu. Iz prostog razloga, svaki posao pođe se od toga da je svakim poslom kada se čovjek bavi, ukoliko ga zaista voli do kraja, on sigurno mora da napravi neki uspjeh. Kada spojite tu ljubav i sve ovo što sam malo pre pričao, onda naravno to dobijete nešto sasvim drugo. I mislim da je to osnovni razlog od čega su svi takvi ljudi, može se reći, veoma srećni ljudi. Jer su u stvari žive u nekakvom svom svetu i baš taj neki spoljni svet koji se naravno menja svojim nekakvim zakonitostima i tako dalje, se ga i ne dodiruje u tolikoj meri. Odnosno, dodiruje ga kao stvar informacije, ali ne kao stvar suštine. 40 godina je ozbiljna cifra. Pogledala sam vama u januaru, zapravo bilo 40 godina tamo vam početkom godine. I onda ste vi rešili da cele godine imate neko svoje malo, to jest veliko slavlje. Deo toga je koncert koji će se desiti sad uskoro. Pa, pošto je to veliki jubilej, mi smo se naravno opredelili da se počne odakle se i krenulo. Krenulo se iz Niša i sasvim je prirodno da prvi koncert, slavljenički koncert, bude u Nišu. I onda smo razmišljali šta raditi i onda smo nekako došli do neke ideje da napravimo nešto što bi se zvalo festival. Da to traje ceo dan, u stvari. I nazvali smo ga 5 do 100, jer nam fali 5 godina da bi to bilo 100 godina rock'n'rolla, jer grupa Galija slavi 40 godina, Van Gogh slavi 30 godina, koji naravno svira, zajedno naravno nastupamo, i novembar, to je za nas mladi niški bend, ali pošto slavi 25 godina, daleko je to od mladog. Ali za nas je mladi. I to kad saberemo, onda to ispadne nekih 95 godina i tu će koncert krenuti negde oko 7, tada će već publika ulaziti u 7 popodne, 19 časova, i to će trajati, Boga mi, planirano je do 3 ujutru, jer će tu biti i DJ. Datuma kog? To će biti 4. jula na tvrđavi, na platovu u Niškoj tvrđavi. I to je jedan koncert koji ja smatram da će to biti nešto što je nešto slično što se desilo pre 20 godina kada smo slavili 20 godina. Isto smo tako imali tako ambicionili. ideju. I onda ova ideja nekako mi se čini da je dobro, pogotovo što nam se Van Gogh pridružio, pogotovo što mislim da je to jedan od, kako da kažem, bendova koji jako dobro ide u budućnost. Nekako ima tu neverovatnu energiju i nekako gledaju mnogo dalje. I onda, pošto su oni 10 godina mlađi, onda nekako, ako mogu ja da se ogrebem za koju budućnost, malo neskromno. To je jako važno. Đule ovde bio nedavno i upravo smo pričali o tome. Treba se sad hvatati u koštac sa novim vremenom. Nema od žala za nekim prošlim vremenima apsolutno ništa. Jednostavno, ako Rolling Stones i to mogu, morate i vi. Mora se ići u korak s vremenom, ali je glavna fora kako ostati dosledan sebi. Nije to lako. Nije lako, zato što ti lako možeš da kreneš sa nekakvim estetikama koje se nameću kod ovih mladih bendova. Ali šta onda radiš sa sobom? Jer onda ti sebe ne možeš da promeniš. Znači, fora je da ako uspeš da zakoračiš u buduće vreme, ali da ostaneš svoj i da tu bude neki znak prepoznavanja. Mi smo nekako, čini mi smo da smo, zahvaljujući svim tim događajima i tim razgovorima, uspeli da napravimo nešto što ćemo pričati kasnije
kad dođe vreme, ne mislim u ovoj emisiji, a to se tiče našeg novog albuma koji je upravo sa takvom nekom tendencijom se i pravi, da se napravi nekakav širok spektar, da se uhvati svih tih 40 godina. Jer se meni čini da u ovoj civilizaciji se pravi neka interakcija različitih stilova. Ja to recimo vrlo često kad hoću da objašnjam, kažem, pomešate, spojite peglu i mašinu za pranje veša. Znači, nešto što je nespojivo, napraviti spoj. Jer čini mi se da je sve već odsvirano nekako. Sada se traga za nekakim potpuno novim izrazima, a na kraju, kako bih rekao, jednog određenog civilizacijskog perioda, čini mi se da to nekako sad sve se to kao sublimira, pa verovatno će se uskoro pojaviti nešto novo. A nećeš da nam kažeš nešto malo preciznije šta će to sve da bude? Na albumu, da. A na albumu? Pošto je interesantno. Pa, zato što, naravno, ja sam tu koristio, pored Galijenih tekstova, koristio sam i tekstove naših poznatih imena, kao što je, recimo, za Milorada Mitrovića, malo ko zna, jer je to pisac, pesnik između dva svetska rata. Onda Matija Bećković, ima jedna, jako, mislim, o njemu ne treba pričati toliko, on je već toliko sam o sebi rekao. Ali sam našao jednu pesmu koja je meni nekako strašno, strašno bliska. Onda Pero Zubac, onda od Pera Zubca sam jednu, isto tako jednu sjajnu pesmu. I Branka Mikovića. To su četiri pesnika koje ćemo koristiti za ovaj naš album. Ostao će biti, naravno. Ali je to spoj različitih stilova muzičkih. Tako da je to jako zanimljivo kad slušate to, kao da putujete kroz neko vreme koje traje nekih 40 i više godina. Jako interesantno. 4. juli, znači mesto gde će prvi put moći da vas čuju na stvarno ogromnom koncertu na Niškoj tvrđavi. Publika, gde ćete proslaviti u svom rodnom gradu 40 godina, onda vas očekujemo, nadam se, i u drugim gradovima. Pa, Beograd je planiran tamo negde oktobra meseca, ali o tom potom. Mislim da je sad treba se skoncentrisati na Niš, jer je nama to posebno važno, ne samo kao strategija, nego mislim da je tu, ti koncerti su posebno emotivno, da kažem, obojeni, zato što je to ipak moj grad. I pretpostavljam da će iz cele Srbije vaša publika doći upravo tamo, jer tamo je mesto gde to treba da se desi. Tako je, tako je. I lepo je da ne bude u Beogradu jednom nešto. Mislim, Beograd jeste glavni grad, ali... Pa dobro, tu se sve dešava. Mislim, stvarno, onda treba stvarno malo... Apsolutno. Dolazimo mi u Niš. I Neša, hvala puno i čestitke još jednom za 40 godina grupe Galija. Čuli ste malo pre šta će biti u budućnosti na njihovom albumu, ali interesantan podatak da je nekada davno jedno od muzičkih interesovanja Nešinih bilo upravo da komponuje muziku na pesme eminentnih naših starih pesnika. I to je kopča ujedno sa našim gostima koji će ući u studio za nekoliko trenutaka, jer oni rade nešto vrlo slično na svoj način. Hvala Neša još jednom. Hvala i vama. Vidimo se posle reklama. Argus Tours. Aviokarte za ceo svet. Argus Tours. Upodi na netu u Balkan Betu. Započnite zabavu uz bogatu ponudu sportskog i uživo klađenja, virtuelnih i kazino igara, sa mobilnog telefona, tableta i računara. Balkan Bet. Online. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Si sukničicu sve na cic, lakovane cipelice mic po mic. Noća si se u kafanu iskrala, da li si me dušo varala? Probodi me štiklom noćas pravo kroz srce, boleće, al boleće još više bez tebe. Vreme je za lepe cipele, obuća Metro. Analife, moja bolnica.
I mi hoćemo... Da budemo mama i tata. Čudo nastajanja života kao na dlanu. Gledajmo bebu od samog začeća. Odeljenje vantelesne oplodnje. Opšta bolnica Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Argus Tours. Gradovi Evrope od 69 evra. Argus Tours. Vraćamo se u tri tačke. Zanimljiva je kopča sa ovim što smo pričali malo pre Neša i ja. Eto, počeo je karijeru pišući muziku na tekstove najpoznatijih srpskih pesnika jer su mu bili fantastična inspiracija. Na jedan neobičan način to rade i moji sledeći gosti koje ćete sada upoznati, mada jednog verovatno već znate od ranije. Gost tri tačke, naime, danas jedan profesor, usudit ću se da kažem nekonvencionalan, onakav kakvog mladi žele da imaju kao predavača. Predaje srpski jezik i književnost u Petoj beogradskoj gimnaziji i svira u bendu koji smo pomenuli prošle sedmice u jednom zanimljivom kontekstu, Orasi. Sa njim je tu i njegov kolega, gitarista Aleksandar Trubarac. On je Rastko Jeftović. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas na. Profesore, mnogo vas pominju, mnogo te pominju. Profesori i đaci, ta jedna nekonvencionalnost koja mnogo učini za decu, da nauče da čitaju, da vole da čitaju, da ih sve zanima, da idu u pozorište, da zavole glumu, ona nema cenu. A mnogi tvoje kolege, čini mi se da ne drže do toga da su i dalje ona stara škola. Pa ne bih o kolegama, ali ovo što si rekla, apsolutno. O principu pričamo. Ovo principu jeste tačno. Treba se truditi na sve načine privući ih raznim oblastima kulture, a moj glavni zadatak je da ih privučem knjigama. To je danas toliko teško, pravi podvig. Reći ću, na primer, citirat ću jednu odličnu učenicu Pete gimnazije koja mi je pre nekoliko godina rekla: profesore, kako ne razumete da su tekstovi nama odbojni zato što nema slike, nema tona, nema ničeg čulnog, zato ne volimo da čitamo. Dakle, Orasi su jedan od programa da se mladima približi poezija. Orasi su jedan profesorski bend, ali mogu tako da ga nazovem? Može. Aleksandar svira gitaru, Rastko je vokal i gitarista. Sviram ustu harmoniku. Imamo u bendu još jednog magistra književnosti, Vasilija Domazeta, koji je basista, i imamo nekoliko bubnjara. Za ovu priliku ćemo pomenuti jednog od njih, to je Marko Vesković. I, dakle, zašto se zovemo profesorski bend? Ne samo zato što su dva čoveka, to jest Vasilije i ja, magistrirali na filološkom i bave se književnošću, nego zato što i ovi ostali su u misiji približavanja srpske, znači Aleksandar, Marko i drugi, srpske poezije 20. veka našem građanstvu, a pre svega mladima. Aleksandre, pominjali smo Orahe prošle nedelje prvi put u ovoj emisiji. Zapravo bili su ovde đaci koji su najavili jedan zanimljiv mjuzikl koji je održan u Amerikani u Domu omladine u subotu. Mjuzikl u kojem učestvuju učenici šest beogradskih srednjih škola, gde ste i vi vrlo aktivni. Pomenut ćemo to kasnije. Kako je bilo to u subotu? Vi ste nastupali kao gosti, je li tako? I bratnja učenicima. Mi smo na neki način odradili žurku posle predstave. Znači, to je bila, eto, za tu decu neka. After party. Yes. After party, profesori ti sviraju. Pa, fantastično. Ja ne mogu da se pohvalim baš da sam profesor. Pa da, dobro, ali u misiji, neki jesu. Da. On the mission of God. Misionar. Da. Da, i kako je bilo? Kako je musical prvo prošao? Pa ja mislim da je sjajno bio prihvaćen. Baš i bilo jako puno ljudi. Mislim da su klinici odradili to stvarno baš ono na nivou. Da, ti si još kao klinac u Petoj beogradskoj gimnaziji u dramskoj sekciji bio perjanica. I to je ostalo sad kada si profesor u svojoj bivšoj srednjoj školi. Ti taj dramski studio prosto vodiš nekako i baviš se tom decom. Da, u stvari imamo dva nivoa. Imamo taj školski teatar koji vodim ja evo skoro dve decenije. I članovi dramske sekcije, odnosno školskog teatra, su aktuelni đaci, a imamo i
amaterski teatar, Teatar 5, koga čine i aktuelni i bivši đaci i neki mladi koji uopšte nisu išli u petu. I taj Teatar 5 je jedno od najuspešnijih amaterskih pozorišta Beograda i Srbije trenutno. Ove godine je pobedio na BAP-u i sad verovatno će osvojiti druga priznanja u regionu. A što se tiče školskog teatra, svake godine radimo nešto novo, neki novi žanr, ali se trudimo da uvek se držimo nekih školskih tema, eksperimentišemo, tako da ovaj Škola Out recimo eksperiment u tom pogledu da smo napravili musical s učenicima ne samo pete, nego još pet drugih srednjih škola i taj amalgam šest škola je stvarno bio fantastičan. I super, eto da ste i vi to začinili svojim nastupom. Vratimo se Orasima, vašem bendu. Orasi su specifični po mnogo čemu. Repertoar koji vi imate je jako interesantan i neobičan. Da. Šta je to? Pa, muzika na tekstu je domaći pesmi. Da. Gledamo neke od nastupa trenutno. Ali to je nešto što ima svoju tradiciju, je li tako? Pa ima. Ima tradiciju. Ima ljudi koji su pre nas to radili. Ali mislim da sad u ovom trenutku možda smo mi, ajde ne kažem jedini, ali možda smo najduže sad u tom. Najdosledniji. Da, najdosledniji. Najduže radimo tako nešto sad. Možda imamo i najširi repertoar u tom smislu. Da. Šta je sve na tom repertoaru? Uzeli smo 15 velikih 20-vekovnih srpskih pesnika. Svaki je zastupljen sa po jednom pesmom trenutno. Naprimer, pesme Miloša Crnjanskog, Vaska Pope, Ivana Valalića, Miljkovića, Mije Pavlovića, Desanke Maksimović, Momčila Nastasijevića, Rastka Petrovića, Stevana Rajičkovića i drugih. Ali nam je želja da, naravno, priču proširujemo i na južnoslovenske pesnike i na svetske pesnike. Znači, prosto nećemo se samo ograničavati na srpsku liriku, iako je ona sasvim sigurno jedan fantastičan proizvod naše kulture i nešto na što ljude, pogotovo mlade, treba stalno upućivati. A s obzirom da sam na početku govorio koliko je teško danas pridobiti nekog da čita, mislim da zaista ovim što radimo ljude privlačimo poeziji i više puta sam čuo komentare, recimo kad neko nas čuje neku našu pesmu, na primjer Crnjanskog, i onda ode da čita, kaže, ovo je Crnjanski pravi šmeki. Divno, divno. Jeste nekonvencionalno, potpuno fantastično, jer je ono što je najvažnije da mladi budu zainteresovani, da ih radoznalost odvuče nekim tradicionalnim vrednostima i eto, literaturi o kojoj pričamo danas, ali ste to vrlo neobično i uglazbili. Eto, očekivala bih da poezija bude muzički obojena na neki nežniji način. Vi onako dosta žestoko svirate. Hvala. Šta kažem? Pa jeste. Mi smo tu jedan potpuno rokerski pristup. Znači, jeste nekonvencionalnije i originalnije, ja mislim, u odnosu na to što ljudi očekuju. Obično, kad dođemo negde, ljudi misle, evo, sad ćemo da sviramo nešto akustično, tako i šta ja znam. Klasiku. Međutim, kad mi počnemo da sviramo, oni su onako zatečeni malo šta. Ali, okej. Mislim, prihvaćeno je to dosta. Da, rock and roll je takođe jako interesantan kao muzički žanr koji mlađoj generaciji ne znači baš mnogo. Znači, onima koji su uz mama i tate rasli s tom muzikom u kući, eto, oni o tome nešto malo više znaju. Ali oni i rock and roll zapravo upoznaju kroz kad vas, na primer, slušaju. Da, to je istina. Jeste. A ja bih rekao ovako. Znači, rock and roll muzika je jedan od najbitnijih proizvoda 20. veka. Lirika koju mi obrađujemo je 20-vekovna i to jeste na prvi pogled spoj suprotnosti i nekome je neshvatljivo da to može se spoji, ali zapravo ne. Evo, sad ću odati jednu formulu. Te pesme su nastajale, ti aranžmani su nastajali u našim glavama tako što smo tu poeziju besomučno mnogo puta govorili u sebi i na glas. I onda je ta muzika nastala iz stihova. Dakle, mi nismo napravili aranžmane pa onda lepili, nego smo iz stihova izvlačili tonove i ritmove. Tako da mislim da zapravo u lirici srpskoj i svetskoj postoji dosta rokerova. A što se tiče ovog što si rekla da mladi slabije poznaju, sasvim sigurno to nije kao u naše vreme. Međutim, ja mogu da govorim o onim mladima s kojima radim. To su deca pete
I ta deca su vrlo svestrana i vrlo upoznata, ne samo sa raznim muzičkim žanrovima, nego i sa raznim drugim filmskim žanrovima i uopšte oni znaju dosta. Druga je stvar kakav je lični ukus. Međutim, kroz rad na Škola Autu i kroz stalni rad Oraha, mi ih prilično okrećemo ka rock i rollu i pop rock muzici i žanrovima. Mogu reći da u našim aranžmanima postoji drugi žanrovi tipa reggae, ska, funky. Dakle, nisu to samo rock and roll melodije, ali su sve te melodije, svi ti aranžmani, ponavljam, nastali iz stihova, iz lirike same. To je na neki način suprotno, jer obično rock bendovi idu od muzike. Aha. Vrlo često. Mislim, to je onaj uobičajeniji pristup. Da. Ovo je opet specifično i u tom smislu. Tako da je krenuo od poezije. Težim. Pa možda je i teži. Ređim putem. Ali... Ne gajimo liniju manjeg otvora i uobičajene stvari uopšte. Kad si već nekoliko puta pomenuo Petu Beogradsku gimnaziju, ona je od uvek, decenijama unazad, bila poznata po tome da, osim što je imala svoj način, prosto jedan malo stroži školovanja đaka, da je uvek imala te sporedne aktivnosti, da se do njih strašno držalo, vezanih upravo za kulturu, umetnost, muziku, sportove, uvek nešto oko škole se dešavalo i to i dalje traje. Malo pre si mi rekla jedan zanimljiv podatak vezan za 50. godine, nekada davno, i za muziku. Da, to je neverovatan podatak u koji ja prvo nisam poverovao. Međutim, jedno sedmoro, osmoro ljudi u godinama su mi otkrili da je praktično prva rock'n'roll svirka u našoj zemlji i mnogo šire od naše zemlje održana u dvorištu Pete Beogradske dalekog juna 1953. godine. I ja sam pozvao sve te svedoke u Petu gimnaziju da u raznim prilikama posle ili pre ili posle raznih manifestacija svedoče o tom događaju. E sad bi valjalo da napravimo neki dokument, dokumentarni film ili šta već. A jedan pisac, Grada Đurović, je u svojoj knjizi Sećanja na Petu Beogradsku, mislim da nisam pogrešio naslov, ne, izvinjam se, Priče iz Pete Beogradske, pomenuo takođe nešto od toga, tako da mislim da smo na tragu jednog velikog otkrića, ako tako smem da kažem, za našu kulturu, da smo prvi u ovom delu sveta baš u dvorištu Pete. Pa to je genijalno. Pa nije čudo, onda su Cepelin zato napravili pored dvorišta Pete, koji je posle postao kultno mesto. Stadion je prirodni nastavak ove priče. I stadion i Cepelin, sve tu gravitira oko dvorišta Pete. Vrlo interesantno, vredi razmotriti. Šta se dešava večeras? Orasi nastupaju? Da, pa večeras je, znači, festival se zove Aveti prošlosti. Tako je. Tako da... Ja čujem sad da je to i takmičarski festival, o tome nismo znali ništa, ali mi ćemo da osviramo to onako bez ikakvih pretenzija po sad. Možda ćemo i da pobedimo. I gde se to dešava? To se dešava u Mixer House-u večeras od 21 čas. Pozivam sve, ulazi slobodan. Sviraće desetak bendova, uglavnom neafirmisanih, mada ima i poznatih imena. Uslov za učešće je da su to bendovi koji se ne bave profesionalnom muzikom i da je prosek godina članova bendova 40. Zato se i zove Aveti prošlosti. Ili starije. Od 40 pa nadalje. Tako da pozivamo sve generacije da dođu u Mixer House i da podele s nama to osjećanje, tu radost bavljenja ovom muzikom. Hvala vam puno, Orasi, što ste bili danas tu. Rastko Jeftović, Aleksandar Trubarac. Gledali ste Tri tačke večeras u Mixer House-u. Ako ste raspoloženi, očekuje vas festival Aveti prošlosti. Odlično zvuči već sada. Do sledećeg gledanja. Doviđenja.